Ja bih takođe da se zahvalim svim dobrovoljnim davaocima krvi u ime menadžmenta Opšte bolnice Pirot, u ime našeg kolektiva i u svoje lično ime, da pozdravim ne samo aktuelne dobrovoljne davaoce, već i sve dobrovoljne davaoce koji su i ranije godina davali krv, a koji sada iz nekog zdravstvenog razloga ne mogu više da budu davaoci, a kojih ima zaista mnogo i hvala i njima. Činjenica je da je naša opština jako dobra u smislu da imamo zaista veliki broj davaoca. Mi uspevamo vrlo korektno da zadovoljimo potrebe naših pacijenata i za razliku od mnogih drugih mesta gde postoje hronične nestašice krvi, kod nas je zaista jako retka situacija da smo prinuđeni da zovemo namenske davaoce. U suštini, mi imamo iz godine u godinu porast dobrovoljnih davaoca krvi i jako raduje činjenica da imamo sve više mladih ljudi koji kreću stopama svojih roditelja najčešće i koji se zaista rado vraćaju, tako da porast je zaista evidentan. Veoma mi je drago što je svest ljudi promenjena i što ljudi shvataju da dajući jedan mali deo sebe zapravo daruju nekome ono što nema cenu, a to je život, u bukvalnom smislu te reči. Tako da na kraju ja bih se zaista zahvalila svima vama, poželjela dobro zdravlje i da se i dalje družimo kao i do sada.